Dobar dan, predraže. Novi dan, ovo sreća, neko manje, neko veća, žohar beli, sreću deli. Boga mi, nešto u ovih proteklih 10 dana, koliko nismo snimali, svašta se izdešavalo. Usudio bi se reći da je ovo možda i najuzbudljiviji 10 dana u, ne znam, posljednjih par meseci, jer zaista je bilo ne jedna, ne dve, ne tri, nego previše jako interesantnih događa. Mi nećemo, limitirani smo vremenom, jer tako i ne možemo baš sve da obradimo, ali ćemo neki od najzanimljivijih da spomenemo. Ono što je tebi zanimljivo, a meni je smrtno dosadno, to su događaje u Gazi i cijela ova priča dole oko Palestine i Izraela, ili ako hoćeš Izraela i Gaze, jel tako, pošto Palestina ne postoji od 1947. Beš, jel tako? Pa, znaš šta, da ne bi pričali o nečemu što nema nikakve veze sa nama, znaš, ja bi samo pokušao ovo što se dešava tamo da vidim da li to ima neke sličnosti sa situacijom ovom koje mi živimo na Kosovu i ovom, baš se eto potrefilo da se ta dva događaja koja su ovako potpuno različite, ali sa naše tačke gledišta dva događaja koje su, ajde, medijski bar kod nas uzeli mnogo prostora, to je ajde ovaj rat u Izraelu i drugo ajde ovaj vojni sukob, da kažem, u Banjskoj. I onda između ta dva događaja ima iznenađujuće mnogo sličnosti. Zato je meni ovaj rat tamo u Izraelu zanimljiv, iako taj rat u Izraelu može o njemu da se priča mnogo više, jer je to, pazi, po svemu kako sam ja čuo jednog ovog američkog analitičara, to je ipak najveći vojni poraz koje su Izraelci doživjeli od kad im je država napravljena. Ali ono, znaš, to ima, može čovjek da se zakači na neke sličnosti, ali to je, meni je zanimljivo kod ovih Izraelaca i Arapa da se tu pokazuje kako se istorija, što neko kaže, ponavlja na svim meridijanima. I tu imaš jednu stvar da jedna država okupira deo druge, ovdje znači da su Izraelci uzeli teritoriju Palestincima i da ovi Palestinci sad hoće to da vrate i kako vraćaju, isto onako kao što su izgubili. Oni su tu teritoriju izgubili u ratu i sad su shvatili posle 50 godina ili shvatili su i ranije, ali nisu mogli da oni to mogu nazad samo ratom da vrate i nikako drugačije. I to mislim da je to, nažalost, logika iz ovo naše Kosovo koje smo mi izgubili u ratnom u ratu koji je bio i po meni praktično i to Kosovo može da nam se vrati samo akcijom vojnom gdje bi teritoriju našu vratili, a nekim pregovorima, dogovorima, ne znam kako, apsolutno nikako, znaš. Onda je tu opet po meni druga neka paralela, da ti vidiš i tamo i vamo neki vojni sukob koji ima mnogo sumnjivih stvari. I onda i tamo i vamo shvatiš da su to igre velikih, velikih sila koji su poturili neke pijune da tamo naprave gužu. Zato ti kažem, znam da ti nisi za to zainteresovan, ali opet paralela, još neka paralela je kad gledamo kako je moguće, to se najviše pitaju tamo u Americi kad prave ove intervjue, kako je moguće da tako moćna i velika obaveštajna organizacija koja je Mossad, koji ima svoje krake svuda, koji ima satelite, ima špijune, svuda ima, i isto tako naša obaveštajna služba koja tamo na Kosovu postavlja i direktore u školama i lekare u bolnicama i čistače na ulicama i koji sve zna šta se dešava, i odjednom spolja gledano ti vidiš da su te dve ozbiljne, jel tako, obaveštajne strukture, naša ovde balkanska i njihova tamo Mosadova, u stvari kako bi rekao, ovde bile pobeđene ili na neki način iznenađene. Jer sad ovde se pretpostavlja
da su ovi mogli da iznenade Izraelce, a za ovu akciju je trebalo ne znam koliko hiljada ljudi da znaju to. To je ozbiljno planirano. Ovde kod nas je u mnogo manjim razmerama, ali opet kako to da naša i još se Vučić time hvalio, dobra obaveštena služba, evo on zna kako razgovaraju dva šiptarska pandura tamo negde na planini, znači mi to sve imamo, a ne znaš, pazi, navodno ne znaš šta radi grupa ljudi na tvom terenu. I onda bi sad ove teme, ajde ako nećeš više o tom Izraelu da ne pričamo, da pređemo sad na ovog Radojčića, ali evo mi je povod ovo što se radi tamo, da odjednom Milomir Marić kaže čuvenu rečenicu, on je ne znam, srpski heroj koji je rizikovao svoje imanje ili ne znam šta ima bogatstvo, koji je rizikovao svoje bogatstvo da pogine. To je rekao on u intervju koji je imao sa predsjednikom Srbije, da naravno to nije rekao, da to nije tako, nego je mu je valjda i namestio to da kaže. I sada nama i predsjednik, a i njegov glasnogovornik ili najpopularniji voditelj najpopularnije televizije, je li tako, Happy, ovom narodu srpskom objašnjava da je Radojčić srpski heroj koji je krenuo hrabro na Šiptare u ime valjda celokupnog srpskog naroda, a rizikovao je svoju teškim radom stečenu kuću, je li tako, i imanja koje ima na Kosovu. To se nama tako prikazuje. Ne znam, jesi ti to shvatio sa televizije? Da, dobro, nastavi. Pa nemam što da nastavim, nego onda nama se znači ponavlja, a opet imamo onu crvenu stvar, to nam se, pazi, do sada dešavalo 10 puta, i to je kao u nekoj komediji, kako bi rekao Šojićevoj, gde predsjednik ide na intervju za američki mediji, gde je onako da ga na leba mažeš, 5 puta se izvinjava voditeljki, 5 puta joj govori da je ona u pravu i kako je njemu drago da je došao, i kad ga pitaju, on kaže da ni Kosovo nije Srbija, da i Radojčić nema veze s njim i tako dalje, i da će da bude kažnjen. I onda ko u nekom vicu ide da se opere od toga isti dan kod prijatelja ovoga Čmarića, koji sada priča apsolutno drugu priču. Apsolutno drugu priču. I onda mi shvatimo, što znamo već godinama, dve stvari. Prvo, da ima jednu priču za unutrašnjost, je li tako? A druga priča za ove koloniste. Znači, sa njima, i to je lepo neko rekao, ima tu mnogo tih poređenja, ali ono poređenje sa onim biciklistom, profesionalcem koji vozi uz brdo, znači šlem stavi i sagne glavu koliko god može, a dole udara što jače nogama na pedale. I to radi. Znači, pred ovima gore je on sagnuo glavu i pognuo glavu, a ove dole, to je nas, gazi onim svojim pedalama koliko god može. I sada, ali ko što vidiš, ovaj narod i posle toliko takvih istih, nijemo se ovo desilo prvi put, daleko bilo. Nego imamo to istu formulu koja nam se ponavlja, znači pred ovima puzi, a nas ovde, a ovde se, pazi, hvali da je on čak, da li si ti primetio to ludilo njegovo, pazi, za psihijatre, kada je on posle svog govora u Ujedinjenim nacijama rekao da se ovaj govor sada proučava u malim državama. I ove male države sveta, sve te male države sveta sada slušaju taj njegov govor i oni vide njega kao jednog borca, pazi, za ugroženi deo čovečanstva. Ovo sad objašnjava. I onda, pazi, iza toga, ko što reče pokojni Lane, Lane kad je rekao, Lazar je za Vučića, ali i Vučić je za Lazu. To je on čuveno rekao, znaš, i Vučić je za Lazu, i Boga mi, Vučić je ozbiljno za Lazu, ali nema ko da ga tamo odvede. Eto, šta ti kažem? Nikako shvatio, ko je kriv za
za sukobe u Gazi po tebi. Ko je to odradio? Kako je došlo do toga? Ajde sad, pošto si hteo tu temu. Pa znaš šta, ja mislim da pazi, tu ima raznih teorija, ali ja mislim, ja prihvatam ovu teoriju. Znači nisam smišljio, nego sam 3-4 teorije saslušao, pa sam onda jednu prihvatio, a to je bilo da ovi iz Hamaza su napravili namerno sranje, iako su oni znali da će oni na kraju, pazi, i ovi su znali kao i Vučić, oni su znali dva koraka ili poteza unapred. Znači oni su znali da mogu da navale koliko god mogu, da onako brutalno izazivački pobiju što više civila tamo, da zapale sve što mogu i onda da se povuku na neki način. I šta će onda Izrael da uradi? Znate, pazi, znate, onda će Izrael, što stalno radi, da napravi odmazdu i da izbombarduje one civilno stanovništvo u Gazi, one palestince, on nema šta drugo. Ali da bi zadovoljili svoje Jevreje i da bi pokazali da su oni jaki, oni će to da uradi. I ovima to odgovara. Ovo im to odgovara da bi, jel oni žele da ovi provociraju onih par miliona tamo palestinaca i ove druge Arape, da ovo taj sad napad Izraela probudi ove da se i oni uključe u borbu. To ti je kao što su partizani poubijali neko tamo selo, ne bili izazvali sada nemačku reakciju, pa onda da oni dobiju tamo sledbenike na osnovu toga. I ovi to rade, po meni to je to. To je ta akcija. S druge strane, imaš i drugu teoriju koje je moguće da su Izraelci znali ovo sve i da nisu reagovali, da su pustili ove da izdivljaju, da bi onda imali razlog da napadnu Iran, koji je glavna, u stvari ozbiljna meta, a ne ovi lokalni palestinci. Ali šta god bilo, pazi, to je neka nameštaljka. To je neka nameštaljka da se gleda sledeći potez. I ovo što smo mi doživjeli na Kosovu, stvarno se pitamo, kao i ovi što glavno pitanje postavljaju, zašto su ovi napali i zašto u ovo vreme. To je glavno pitanje koje lebdi za ovaj rat u Izraelu. I kod nas smo mi isto imali pitanje. Da, zašto su ovi to uradili? Zašto i zašto u ovo vreme? I zašto na taj način? I onda je odgovor i kod jednih i kod drugih da je neki veliki koji je odozgo na koncima lutke pomera to namestio. Namestio i tamo, namestio i ovdje. E, pa sad, što se tiče, ja ne vidi, ja znam šta ti hoćeš i ti uporno ustavljaš paralelu između ta dva događaja. Pa dobro, ne može da se stavi, pazi, paralela, nemoj da preteruješ, pazi, popusno, druga su okruženja, druga je ona država Izrael i totalno su drugi, oni Hamas, vrlo teško tu mogu da se naprave paralele, ali mogu neka mala sličnosti da tako ublažim to. Pa jedina sličnost je u tome što definitivno je i za jedne i za druge akcije, slažem se s tobom, neko stoji. Ovde se zna, u srpskom slučaju se zna jedna stvar. Ovo definitivno 1000% nije odradila srpska država i ovaj blentavi glumac na čelu Srbije mogu glavu da stavim na panj nije za toga, ali ono što se zna odradili su Englezi. Definitivno, mnogo toga, mi nismo, neke stvari smo rekli, ali tako u prošloj emisiji, sad možemo malo dalje, pošto se to sad već otvara. Definitivno tu ima nekoliko vrlo zanimljivih podataka. Znači, napad se dešava baš u trenutku kada šiptarska, nazovi predsjednici, govori. Mislim, to je, kako da kažem, ono, to je šansa da je neko ovde gledao i tako dalje, to sve je minimalno i da je baš tako to, da tako kažemo, odradio, to je smešno. Znači, prvo, taj Radojčić, ja bih samo apelovao na sve ljude da shvate jednu stvar. Ovi nesretni ljudi koji su bukvalno pobijeni, egzekutirani, njima treba odati počast, priznanje i tako dalje, ali Radojčića i bilo kakva priča porediti sa principom, pričati o tome da je taj kriminalac i izdajnik heroj, to je zaista jako štetno i to je, kako da kažemo, više nego pogubno,
I ako neko zaista ima takav stav, onda to stvarno govori o zaista bolesnom stanju svesti kod tog čoveka. Nisu teške reči da je on izdajnik, vrlo prosto. On ima sankcije, znači američke sankcije već više od godinu dana. I on je pritiskan tim sankcijama. On je čovjek biznisa. On se rađuje dole sa šiterima. Šta se rade, muvaju, znači ništa tu poštenog nema i to je jedan kroz jedan, to je izvesno. Drugo, te uniforme famozne o kojima se priča, pa to su britanske NATO uniforme. Nemoj se lažemo, bre, mislim, postoje katalozi koga to zanima, po internetu pogledajte kako izgleda uniforma, kako to se izgleda. Znači, to je britanska priča jedan kroz jedan. Jer samo su oni u stanju da naprave tako nešto na štetu Srba, jer to nas istorija uči, da bi neke svoje pulene, u ovom slučaju šiptare, da bi ih izvadili iz bule. Šta se događa? Događa se to da definitivno smo mi imali određenu prednost u svim ovim pregovorima i cijelom ovom pričom, jer Kurti navalentno gura samo jednu te istu retoriku i tako dalje, a nakon ovoga oni su nas označili kao teroristi. I to je najveći problem u cijeloj priči. Ajmo dalje. Ono što smo ti ja pričali, pazi, kakve su šanse da ti vodiš nekakvu, prvo, cijela priča o tome, poveo sam 30 hajduka, ona njegova romantična priča, mislim, ja sam neki zaljubljenik, osvetnik, ovo, ono, to su gluposti, čovjek je kriminalac i ovim činom je postao i nacionalni izdajnik. Znači, tom čovjeku treba suditi iz izdaju države za to što je omalovažavao i što je unizio ovu državu, zato što su neki ljudi egzekutirani, kako se zove, i ono što su mi spomenuli u prvoj, pazite, njemu je, gde vidimo da su to Britanci još Britanci odradili, odnosno strane službe, a u ovom slučaju sigurno Englezi. A to je ono što smo rekli. Oni su držali sve vreme granice otvorene. Oni su 12 sati držali granice otvorene da ti ljudi mogu da pobegnu. Ta priča o tome da je on bio ranjen na VMA i tako dalje, ma daj, to su sve fore i fazoni. E, tako da ja ne bi postavljao paralelu iz jednog vrlo prostog razloga. Prvo, ono što si ti rekao, Izraelci jesu moćni. Njihova moć proizilazi iz toga što ih podržavaju Englezi i Amerikanci. Očigledno je da, ako bi ja negde stavio neke pare koje je ovo aminovo, ja tu ne bi možda na Englezi direktno, kao u ovom slučaju kod ove Srbije. Mislim da su ovde Amerikanci u pitanju. I da je to, ne bi se složio da se ide na Iran, jer to je, pazi, Iran je velika zemlja, Iran je sila. Nisam ja siguran da oni mogu da ratuju sa Iranom, Iran ima nekih više desetina miliona ljudi, to je jedna velika, velika zemlja. I Irak, kome su, znači, ako se setimo toga 70-ih, 80-ih godina, pomagao ceo svet, nije mogu da ga pobedi. A pogotovo ovi, kako se zove, kogoda Izrael jak i to sve, on protiv Irana ne može. Znači, to mislim da to nije opravdanje, a drugo pitanje je veliko da li svetu treba da se kači sa Iranom u trenutku kada su u ratu sa Rusijom. Znači, nije to, pazi, inteligentno. Oni ne mogu Rusije da izlome tamo u Ukrajini koji igraju sa, ne znam, trećinom snage, a sad će da se kače sa jednim Iranom, kako se zove, jednom ozbiljnom državom, od koliko 50-80 miliona stanovnika. Mislim, to nikad nije moglo, niti će moći. Znaš, tako da ne znam što se toga tiče, znači definitivno taj Radojčić i taj Ološ, to su izdajnici, tu nema principa, nema heroja, a ovo je morao da se pegla, prosto, znaš, on to mora da radi, tu nema priče, on s jedne strane ne sme, zato što je ovaj britanski eksponent, iza njega stoje, jel tako, Englezi, on ne sme da ga tu izmasakrira, a s druge strane ne može, kako se zove, ni da vrlo rado bi se on odrekao Radojčića, to sam milijon posto uveren. Ali on to prosto ne smije, jer ovi ga čuvaju. Prosto matematika, znači, nema šta, budem uveren da nije Vučić to organizovao, jer zaista nama, to su mi u prošloj, ne bi se vraćali na to, dobro razradili, nama cijela ova priča uopšte nije šla u prilog. I potpuno je sumanuta, tako da jednostavno, sad smo definitivno sigurni, Englezi su iza svega toga, čovjek je njihov čovjek, nikakav heroj, izdajnik Srbije, kao tako ga treba okarakterisati, treba mu jednog dana suditi. Ajde, ja ne bi išao baš da tebe podržavam toliko koliko si ovo rekao, ali da kažem jedno nešto što ide na ruku, ovo je to što ti pričaš. Pazi, ja između ostalog
čitam redovno, pratim, ne znam koliko, ali svaki dan pogledam na brzinu i BBC, zvanično njihovu, kako bi ti rekao, onu stranicu gdje stavljaju vesti na internetu. I sad šta je zanimljivo, taj BBC ima po ovome isto kao što sad svi rade, to je ovaj program za web sajtove WordPress, kako bi ti rekao, znači oni imaju 6 glavnih vesti koji tamo stane, 6 glavnih vesti i onda, na primjer, sada je tu jedan, evo danas je glavna vest tamo u Izraelu, pa ne znam šta je, ne mogu setim, neka gužva kod njih u parlamentu, pa u Evropi i tako dalje. I sada, kad ti čitaš taj BBC, mi iz Srbije sa događajima, Vučić, Kosovo ili ne znam šta, maksimalno, pazi, maksimalno da jednom godišnje se probijemo da naša vest bude među tih 6. A uglavnom nas nema. Znači, to za njih interesovanje o ovome Kosovu ili Srbiji ne postoji. Međutim, ti ako si malo entuzijasta pa te više zanima, imaš tamo i da klikneš dugmence Europe ili ti Evropa, da vidiš šta se tamo dešava. I onda ti se klikne dugmence koje sad ima, na primjer, 10 događaja iz Evrope. E tu već možeš da nas nađeš. Znači, u drugoj ligi, kako bi ti rekao, možeš tu i tamo da nađeš i ovog Plenkovića ili ovo, ne znam, Makedonija ili nas negde. Ne preterano, ali ponekad možemo da se nađemo, da kažem, u drugoj ligi, a do prve lige nikad ne dolazimo, jer jednostavno interesovanje za događaje ovdašnje tamo ne postoji, ali pazi, pošto te novine na kraju ipak uređuje, jel tako, neko veći od ovih, znači nema nas. I što je sad zanimljivo, ovaj događaj na koji je bio, ajde nazovi ga incident na Kosovu, je 2 dana uzastopce bio u prvoj ligi. 2 dana uzastopce je bio u prvoj ligi. Što se nama nije desilo, ja ne znam otkad. Znači, a pazi, to se sada prenosi na ovaj, ako sad odeš pa pročitaš Reuters, Deutsche Welle, Corriere della Sera, znači oni svi sada kao ovi Vučićevi mediji, kao Alo i Kurir i Dnevni telegraf, kad nešto Vučićevo, pa svi isto pišu, tako i ovi sada apsolutno, pazi, svi isto pišu o incidentu na, da nazovemo ovom događaju na Kosovu. I svuda je priča ista, onako da ne može za nas gora da bude, a to je da je grupa terorista militanata, a podržana od Srbije, izazvala incident i ubijala narod i ubijala policaj. Znači, teroristi srpski su to uradili. I to je tako objašnjeno u svim novinama. I to, kažem ti, u prvim redovima je ta vest izašla. I onda to malo ide na tvoju vodenicu, da su oni to izazvali da bi te vesti po novinama bili. I ti, mi smo, znači, ako ti računaš da rat ima neke dve komponente, neku vojnu i neku propagandu, mi smo ovdje pukli na obe. Mi smo pukli na obe i vojnički smo izgubili tu akciju, ali posebno propagandu. Posebno propagandu gdje smo izgubili sa 10-0. Jer tamo obično nekad, pazi, čak se i pojavi neko drugi pa da kaže, pa kao nije to baš tako, ne, ovdje nema druge vesti, pazi. Možda ima, ajde da napreterujemo, da ideš u neke divlje male portale, neke košte, ne znam, tamošnje. Ja pričam, ti gledaj, pazi, istorija nas uči da ovde takve akcije dve sile samo rade. Rade na ovom prostoru, rade Nemačka i Engleska. Znači od 903. pa na ovamo, pa i ranije, od 804. ako hoćemo realno, znači do danas, samo dve sile organizuju kakve ustanke i pobune u Srbiji. Znači, pošto Nemci definitivno oni ne mogu se zabaviti svojim jadom, nema tu prostom, kako da kažem, prostom dedukcijom ćemo doći do Engleza, ništa drugo da ne znamo, samo da znamo taj istorijski podatak, a naravno to što ti kažeš, ti sad vidiš i sve se vidi, kako oni to sad spinuju i nešto još. Priča je da se Srbi proglase za teroriste i zato ove
ovog izdajnika nikako ne možemo jednostavno porediti sa bilo kakvim herojem, sa bilo kakvim Srbinom, ta romantična priča, išao sam da ginem za Srbiju, pošto nisi poginuo, što si gledao onaj dron, išao si bez maske da se bojaš, možeš misliti, mislim, to je... E, ali pazi, on je išao, pazi, on je išao u akciju, a ponao dokumenta u torbi, pazi sad ovo, jebate, ponao dokumenta, sva svoja... I slučajno ih izgubio, što je najbolji fazon u cijeloj priči, da. To što je bolj... E, ali, ajde da završim ovu priču, pošto imamo drugih, samo sa jednom zanimljivošću, koje opet nisam ja, ovaj, da ti kažem, se setio, nego pročito. Zanimljivo je da gledaš ti aktivnost stranih ambasadora u Beogradu. Ti vidiš ovo Hila, evo sad ga vozio vojni naš helikopter tamo da napravi inspekciju jedinica. On se ovde pita da li će da bude aparada, da li neće. Redovno ima intervjue tamo, vamo, na N1, držaj, ne daj. Ovaj Karačenko sad se malo učuta, ali on je tu, znamo ga, priča, ovo ono. Nemački ambasador se javi, ali zapazi ovog britanskog, evo ja i ti ne znamo ni ko je. Pazi, ne znamo ni ko je. Njega nema, pazi, on se ne javlja. Zapazi to, to ja nisam primetio, nego mi kaže jedan analitičar koji kažeš, pazi, njega nema. Evo, ajde, ti ne znaš kako se zove, ne znam ja. Ja ne znam kako se zove ambasador Velike Britanije. Znači, onaj koji ovde najviše drma i koje najveće sranja pravi i koji i sve ovde prevrće, toga nema, bato. Toga nema. Vrlo zanimljivo. Mene još jedno, ti si to spomenuo, bi ovde prokomentarišemo to što se Vučić pred čuvenom srpskom snajkom i ljubiteljkom Srba Kristijana Ampur, koja nam se toliko zadužila i koji bi bio red jednom da se odužimo, što je lagano se odrekao Kosovo na ono njeno pitanje da li je Kosovo za sastavni deo Srbije. Aj sad. Pa dobro, pazi, to je, sad ti mene pitaš nešto, ja sam to očekivao, pa gledaj ga samo kako se ponaša, bre, tamo prema ovom. Znaš šta, ti imaju, ja sam zaboravio, izvini, imena ne pamtim, ali ti imaš mnogo popularnijeg novinara od ove naše snajke koji radi na BBC-u i ima program koji se zove Hard Talk, znači teški razgovori. I on tu zove razno razne tipove, i Palestince, i ne znam, i Induse, i iz Brazila, ili gde god je neko, neka gužva, on zovne i namerno ima, znači on je ponosan na tome da on ide džonom, kako bi ti rekao, ide džonom na sagovornika, ništa lepo, Hard Talk, vrlo popularan tip. Ali je vrlo, ja sam njega slušao više puta i ti vidiš koga god on intervjuiše, ovaj drugi isto tako vraća džonom. Znači, on napadne nekog tipa, ovaj se brani i napada i on njega, razumeš? I to je, znači, Hard Talk dvostruku. A ti kod ovog našeg predsjednika toga nemaš. Njemu kad imaš sa strane Hard Talk osobu kao što je ova, on je, kažem ti, mek ko vata je. On se izvinjava, on se blago smeulji i ide niz dlaku poveme što ima Hard Talk. Znači, on je takav lik, jebiga, ljigavko jedan, koji ne sme ništa da kaže. Ja ti kažem, ja sam slušao ovog ti Hard Talk, ne znam, bio je neki ministar, sećam se, ne znam šta sam gledao, iz Pakistana, pa ga ovaj napadne, što vi radite, ovaj ubrati tri puta, jebiga, šta vi hoćete tamo, šta bi ti guniš? Izvijem što te prekidam, ali evo ti najbolje, nije to bio Hard Talk, ali najljepše uzvraćenje jednog državnog zvaničnika je, ti znaš ono da je pre neki dan onaj neki bloger čuveni ili već šta je britanski rekao, ok, Indici, vratite, mi smo vama kao dajemo vam ne znam koliko, 20 milijardi dolara godišnje, vi se razvijate i kao sad vratite nam te pare, kad je ovaj rekao, eto, kao sad ste nekakva sila, kad je ovaj, zato što su otišli Indici, otišli na mesec. Kad je ova premijerka Indije odgovorila i rekla, kaže, nema problema, vratit ćemo, ali vi onda nama vratite onih 25 ili 30 trilijona funti koje ste odneli za 300 godine vladevine Indijom. Eto, tako se brani svoja zemlja i definitivno sad nije to, ti si u pravu, ništa nije čudno, ovaj naš
nije samo me čudi što još nije odradio neku oralnu satisfakciju toj voditeljki ili barem nekom kamermanu, to bi vjerojatno bilo u duhu, kako se zove, tih prijateljskih i dobrosusedskih odnosa prema onima koji nas tako agresivno napadaju. I sramotno da je to taj, kako si ti rekao, obrazac obraćanja malih zemalja i mesija, malih zemalja širom sveta, već koliko u roku od nekoliko sati postane jedna ljiga i bljuzga, razumeš, koja se jednostavno klanja onoj, ne znam, fleć od novinarke pod imenom i ovoj Kristijan Avampur. Ali vidi, znaš šta je velika šteta? Pazi, velika šteta da smo mi na tom mestu Vučića imali nekog Srbina nacionalistu, a sklonog i talentovanog, kako bi rekao, za govor i za intervjue, on je mogao ovu snajku našu da izlomi totalno. Da izlomi totalno. Teško Kristijan Avampur, pa to bi bilo, da si normalno, zamisli da se nađemo ti ja sa druge strane. Onako, ne, jer ne moramo budemo trezni, pa ono bi bilo dranje. Ono, ko... A nije, ali namesta se, ali ovaj ne sme, kako bi te rekao. Naravno da ne sme, zato je tu gde jeste. Kad bi mi imali odlučne, prave, hrabre lidere na mestu vladara Srbije unazad, znači 100 do 120 godina, ne bi mi bili ova fleka koja smo danas, razumeš, nego bi... Pa vidiš, treba... kad ona njega, pazi, postavlja mu pitanje onako, pazi, s njene strane je u redu, ona je neki novinar, kad vidiš, opet ovaj je naviko na ove njegove novinare, Pinky, Happy, da imaju pripremljena pitanja koja postavljaju. I ova kad mu kaže, ti si rekao da nećeš da potpišeš, jel te boli ruka, da li te boli ruka i dalje. Pazi. I sad njegova reakcija, onako blagi smeh. Pa kao, znaš, ovo ono, jebi ga, umiruje stvari. Mesto da je ko čovek kaže, bol mi se polako spušta malo niže. Jeste, na primjer, to bi odlično bilo, jebi ga. Ovaj, ali ko nam pogodi gde se taj bol spušta? Ovaj, kako da, to da je kaže, i ti bi mogla da pomogneš tog, kod tog bola ako hoćeš, jebi ga, eto ti, na primjer. A mada, onako skotina, ne znam koliko bi to, kako bi to izgledalo. A dobro, ajde sam, to jeste. Vidi, imamo još jednu jako zanimljivu temu, bare meni možda čak i najzanimljivija, to je da su naši susedi zabranili definitivno, znači čiste ćirilicu sa svih mogućih mesta, to znamo, da ne znam, na državnim ustanovima i tako dalje, međutim, počeli su da prepravljaju natpise na grobljima. Znači, jednostavno više sada ko ima nekog pretka sahranjenog na teritoriji Lijepe naše, jednostavno morat će da prekuca, preštampa, prelepi ili da sruši taj spomenik, šta će spomenik nekakvim Srbima, čija je to zemlja bila, koga briga, kao što su radili Šiptari od 80. godina, vi radi i dan danas. Satiru uništavaju, znači kada se dođe do tog nivoa, da se ruše grobovi i da se ruše nadgrobni spomenici, onda definitivno znaš da je to dno dna. Mi smo znali da su Ustaše najgora, kako da kažem, kategorija ljudi na planeti, i što bi rekli Nemci, sačuvaj nas Bože kuge i Hrvata, ali ovo je zaista, zaista, kako se zove, dno dna. Nije im dovoljno što su 2 miliona pobili u prvoj polovini prošlog veka, nego još treba da i te nesitne grobove da prekopavaju, da ćirilicu ruše, skidaju i tako dalje. Mislim, eto, ne znam što da kažem, ja sam baš onako, baš mi je to gadno, ne neki drugi termin imam, ali mislim da pristojnost ne dozvoljava da ga iskoristim. Pa fajn, ti i ja smo bili jedno vreme aktivni, možda si ti dalje, ja nisam, u organizaciji Ćirilica i borili smo se za to očuvanje Ćirilice. Ja i dalje smatram da ako se borimo za nešto nacionalno, da je to očuvanje Ćirilice, kako bi rekao, najlakše praktično napraviti. Ti se sad boriš za ovo, ono, ali pazi, ovde praktično možeš da napraviš da tu Ćirilicu što više forsiraš, a ne da budu neke akcije umagli sad kako ćemo mi našu decu da vaspitavamo ili ovo ono, ovde praktično možeš da napraviš napred. I sada, pazi, ja sam se kao mali, ja sam bio u onoj generaciji u školi gde smo prvo učili ćirilicu, mada je to bilo kod druga Tita. I mi smo, na primjer, u mojoj osnovnoj školi gde sam ja išao, ja sam prvo ćirilicu učio kao prvo pismo.
i onda sam naučio ćirilicu. E onda u nekom tamo moje vreme, u nekom, to je bilo u prvom razredu, kad smo učili u drugom. E sad u negde trećem, četvrtom dođe, e sad učimo i latinicu, što je u redu. Ali učimo kao drugo pismo koje bi trebali da znam. I ja sam sada zato i danas kad treba se potpišem u banci ili negde onaj moj potpis imam ćirilični potpis. I ja kad sam došao u Australiju, sada dođem ja tamo i imam vozačku dozvolu i na poleđini vozačke dozvole je tvoj potpis. Ja se tu potpišem, kako bi ti rekao, to je valjda podsvest neka ili rutina, jer ti si naučio to iz malog mozga da se potpišem onako kako sam se potpisivao 100 puta i potpišem se onako ćirilicom. I naravno niko ne zamera. I onda ja vidim jednog našeg Srbina, doduše iz Crne Gore, on ima svoju vozačku dozvolu i pogledam ja slučajno, on se potpisao štampano latinicu. Štampano latinicu. To će sveći M je nepismen, M je Montenegrin. I, da, pazi. Ne znam da je gore od dva. I, pazi sad ovo, ja ga sad pitam, izvini, što se ti potpisao, šta ti pade na pamet ovo štampano latinicu, šta, kako si ti potpisao, ja sad uzmem svoju vozačku dozvolu i potpišem mu ćirilicu. I on kaže, e, pa ne znam kako to može, kako ti sad možeš ćirilicom ovdje je latinica i tako dalje. I nećeš verovati, on mene tu sada malo i zamisli, razumeš. Ali ja opet, ja u Litnju, u pasoš, imam pasoš države Australije, da sam isto potpisao ćirilicu. I sad moram da ti kažem da sam ja malo i zamislio se, Da li mene tamo smatraju za nekog ludaka, da li sam ipak ja trebao da se potpišem latinicom kao i zemlja u kojoj živim. I onda mi se desi da mi je sada lekar, odem kod nekog lekara, imao sam nekog svog lekara pa ga menja neki lekar koji je negde tamo Arapin neki, razumeš, ali tu žive u Australiji lekar, ali ima to arapskog porekla, jebi ga. I ja bio kod njega, lepo on mene priče, op, i onda na kraju daj mi ovaj papir da potpiše mi neki recept i on ladno se potpiše sa leva arapski. To moj potpis je. I on se potpiše arapski. Ja sad vidim, čoveče, ovaj se potpisa arapski, jebom. I onda ja shvatim da je to naš identitet. Identitet nam je ta ćirilica, tako se poznajemo kao Srbi. I onaj se poznaje kao Arapin zato što je napisao na arapskom. A onaj se Engles poznaje po svom engleskom. Svako ima svoje. I ovo što nama uništavaju naš jezik, našu ćirilicu, to je uništavanje našeg identiteta. Da mi ne budemo to, nego da budemo nešto drugo, da u stvari postanu ti ljudi tamo Hrvati, zato što je to hrvatska zemlja. To je prosto viđeno. Ali vidiš, ovi u normalnim zemljama, eto i u toj Engleskoj koju toliko napadamo, shvataju da je to stvarno brutalno, da ti čoveku menjaš korene njegove zato što je sad u tvojoj državi. To niko i ne traži. Niko na tome ne insistira, jer ipak kaki god su, nisu, to je divljaštvo. Ovo što oni rade je primitivizam, divljaštvo, izvini, ajde, ne znam koju reč srpsku da uradim i šta da ti kažem, opet ako ta Evropa razvijena na to ćuti, jer opet oni su deo EU i EU bi trebalo da reaguje, jer verovatno prema nekim EU propisima ti nacionalnoj manjini ne možeš da menjaš jezik i ne možeš da menjaš pismo i ne možeš da i menjaš običaje, da im kažeš da sad ne mogu da se igraju kola, nego ćete sada igrati valcere. To je to isto. I to je prema nekim evropskim zakonima koje su oni napravili zabranjeno, ali se ovima dozvoljava. Zašto? Zato što je Evropa jedna prevarantska organizacija i koja samo deklarativno pokazuje tu neku kao civilizaciju, u stvari su oni isti koji jesu. Eto. Tako mi ja, izvini, to je moj komentar. Apsolutno si upravo, ja bih zaključio isto kao i prošloj emisiji, znači definitivno se otkriče više od tog puta za Evropu, to je
potpuna glupost i to je još jedan od primjera, znači da nema mesta za nas. Mi nismo tamo dobrodošli i uopšte ne vidim razlog zašto se guramo da idemo tamo, otkočiti pregovore sa njima, zahvaliti im se, istirati ih bre napolje i to je to. Znaš, vezano za Evropu, nešto se desilo u toku prošle nedelje, a to je da na mojem na Facebook stranici objavili sam, vi u Inatu ste objavili jedan članak sa naslovom nema žalosti za Srbe, Srbi su teroristi. To je bilo inspirisano time što je Evropska unija izjavila da jednostavno neće da spusti zastavu na pola koplja kad je bio dan žalosti. I onako vrlo gnusno, znači bez obzira da li ti smataš nekog teroristom ili ne teroristom, ljudi su poginuli, treba im odati počast, mislim, kao što ovde niko ništa ružno ni rekao tom policajcu te šiptarske države, poginuo je šta sad. I na Facebooku jednostavno sam dobio onu blokadu, to je sklonjeno, i oni su ponovo u fact checkingu našli da to nije istina, da je to govor mržnje prema Srbima. Eto, ispadoh ovaj srbomrzac sa svojih 15 nešto godina, dobro mi je to neko rekao, pogotovo taj pravični Facebook, ali to navodim kao jedan primjer dvoličnosti i kako da kažem, upravo to što si ti rekao i jednostavno nama tamo zaista nema mesta i ne trebamo, možda se bavimo s time, ja ne vidim razlog da uopšte se mi oko toga petljamo. E, ali ja bih sad još samo jednu temu za kraj, da to preskučujem brzo, stvari više kuriozitet. Ti znaš da moja žena je vadeći neke papire koji su trebali za sina, saznala da nije... Da mu nije majka, je li tako? Da nije majka, tako je. Znači, posle 17 godina moja žena je saznala da država nju ne priznaje kao njegovu majku. I našto se ja to rekao i rodično prokomentarisao, rekao ti si meni od početka bila sumnjiva. Drugarica koja mi je to javila je čula te komentar, smela se, kaže pa kao sebe ne sumnjaš, pa rekao ovo je valjda onaj rimski princip, otac je uvijek izvestan ono što je neko u rimskom pravu bilo, a u majku možeš da sumnjaš, tako da sad je vrlo zanimljivo da posle 17 godina saznajemo da moja žena koja ga rodila, jednostavno prema našoj državi on nije više i sad mora da dokazuje, a to je ono najgore kada moraš, znaš, ono situaciju, bilo je to situacija da čovjeka proglasi mrtvim, pa on mora da dokazuje da nije mrtav. Ali sad da nadodam, što bi rekla narodna pesma, isto to, samo malo drugčije, a u stvari isto. Znači, ja sam u avgustu na preobražanje 65 godina napunio i kao građanin preko 65 godina imam pravo na karticu za besplatan prevoz. Ja odem u opštinu Vračar, digitalizacija, sve kao Ana Brnabić sredila, ja odem i dobar dan, oni mi uzmu onaj matični broj, ja sednem, oni me slikaju i daju mi odmah karticu za besplatan prevoz. I ja tu karticu izgubim posle nedelju dana izgubim, i to pravo da ti kažem i s nekim drugim dokumentima, šta ćeš, čovek izlapeo. Ja se sad vraćam na isto mesto i kažem, izvinite, ja sam moju karticu izgubio, jel bi mogo da dobijem novu? Oni kaže, ajde možeš. I sedne tu i ovaj me sada gleda, uzme mi matični broj, kaže on meni, slušajte, vama nikad kartica nije izdata. Pa ja kažem, sačekaj čoveče, bio sam pre 10 dana iznad. Ne, kaže, nemoj da se ljutite, ali vi ste se tu nešto zbunili, vama kartica nije izdata. Opet ja njemu kažem, čoveče, ja sam ovde bio. I sad on naravno mene ubeđuje da sam ja čovek koji zlape, otišao, pazi, omatorio, da ja to nikad nisam ne imao. I on meni ovako ozbiljno kaže, slušajte, nemojte da se ljutite, ali vi ovde nikad niste bili i u redu, sad ćemo da vam izdamo. I onda se ja setim, pazi, da sam ja tu karticu sliko i poslao prijatelju u Holandiju nekom da se zezam. I poslao mu, evo, kažem, sad imam džabe prevoz 65 godina i čak sam napravio kao neki komentar dole, ovo Tito nije dao, ali Aca daje. Tako mu ja napisao. I zezam. I ja sad odem na telefon, odem na onaj Viber, nađem ovo i nađem da tu slikanu moju kartu sa mojim likom i sa svim onim. Ja je nađem i kažem, evo je, i pokažem. On onako gleda, je, kažem, je li to ta jeba?
On kaže, pa jeste. Pa kaže, jel imate u sistemu? On kaže, pa ne znam ovo. Ja kaže, jebala vas Ana Brnabić i vaša digitalizacija, jebote. Vi nemate podatke o čovjeku koji je izvadio kartu. Eto, to je ovo, pazi. Ali vidi, ovo nije, gledaj, to je u redu, ajde za tu kartu, to, kako bi ti rekao, i nije neki problem, znaš, kartu ćeš ti... Dobro, ali je princip isti, pazi, princip je... Da, ali, znaš šta je ovde strašno, gledaj, onda smo mi krenuli da se raspitujemo kako da se ispravi ta greška, i meni žena kaže ovako, vidi, nemoj da se uopšte čudite, koje on godište, ja kažem 600, jako puno je grešaka napravljeno u 2000, za tu generaciju, 2006 i 2007. Što znači da mi nismo jedini, nego ko zna koliko stotine ili hiljada dece je zavedeno, znači jer nemaju majku ili oca, zamisli to, čoveč. E, to ti je mnogo veći problem, jer će tako sutra neka budala da se seti kada ti treba neki dokument, ti ne možeš da ga izvodiš, ne možeš ni neko pravo da ostvariš, ti ne možeš jer prosto, znaš, ono, nemaš roditelja, odnosno to dete misli da ima, odnosno taj roditelj misli da ima dete, u stvari država mu kaže da on nema dete. I to je... Pa dobro, ne, ali ti si meni pričao, pazi, vidi, mi se bavimo time već, odnosno moja žena se bavi time već 3 dana ide po tim ustanovama da se to ispravi. Ja ne znam kako će se to ispraviti, zato što svi oni tvrde da nije njihova greška. I to je najzanimljivije, znaš, ono, gdje god odeš kao ne, idite tamo, mi kod nas je sve u redu. Sada malo zakuvamo situaciju, postoji neki centralni registar svih naših podataka. I sad, šta je tu zanimljivo? To je dodatno zanimljivo, zato što ako su oni uspeli kod dece, njih nekoliko hiljada, da pogreše podatke, koliko je pogrešnih podataka od svima nama u tom centralnom registru. Pazi, to je znači sve, od tvoje diplome, ne znam, ovog, onog, razumeš, sve moguće podatke, to je problem. Ko zna šta su oni tamo ukucavali, šta su... Pazi, ti, ajde da ne kažem šta je ozbiljnije ili neozbiljnije, ali ajde, ako su pare bitne, ajde, ovde ćemo majku nekako da ispravimo. Ti imaš ovde slučajeva da čovjek, ne znam koliko prošlo godina, shvati da stan koji on živi nije njegov, je ti ga razumeš. Da. Nekako se zagubila. Da, to je tužna istina, da, čak 40 do 70.000 stanova u Beogradu uopšte nije, ljudi ne znaju da nisu vlasnici svojih stanova, tako je. Da, tako da, i od čega to, i ti si imao, bre, sećaš, meni si pričao, čini mi se da si pričao i ovde na programu, kad si imao tamo u tvom selu onaj problem za kuću, da vidiš da ovi nemaju pojma, da tu nikakih, M nema podataka, M oni koji rade tu administraciju, što je još gore, su apsolutne dileme, pazi, to su ti oni politički postavljeni ljudi da dobijaju plate koji sa svojim poslom nemaju veze žive, pazi. Apsolutno nemaju pojma. I onda imamo tu idealnu kombinaciju za tragediju. Prvo se u prošlosti desila neka greška, a sad ovi su mentalno zaostali da tu grešku isprave. I to ti je zatvoreni krug. Tako da, dragi naši slušalci, šta da vam kažem, pogledajte oko sebe, pitanje je da li živite u ovom svetu u kome živite, jer možda jednog dana saznate da vi niste vi, nego da ste vi neki drugi. Naravno, ovi mlađi, znači tog odnosu mlađe, da provere koja im je majka, kako bi rekao. Ja bi završio sa onim, kako beš iz Balkanskog špijuna, pa ti nisi Jakovljević, ti si neki drugi izdajnik. Tako da jednostavno mi živimo u tom nekom međusvetu između stvarnosti i imaginacije i neko se ozbiljno i dobro zezda na naš račun. Tako da ja mislim da ona trava sa Jovanjice nije otišla u izvoz, ja mislim da je neko ovde opasno to konzumirao i zezda se po kompjuteru kucko koješta, tako da ko zna šta ćemo mi još otkriti vremenima koje dolaze.